Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije WhatsApp. Naše kamere se nikad ne gase i tu su da isprate sva aktualna dešavanja. Zato u narednim minutima ostanite uz nas. Na što vi nikada ne štedite? Na hranu. Na hranu to stvarno ne štedim. Ne, tu stvarno, tu su pune torbe, ono koliko mogu. Zato što volim da moja deca, unuci da imaju sve, ne moram ja da imam, oni moraju sve da imaju, na hranu stvarno. Na hranu ne štedim, inače svugde mogu nešto prištediti, ali na hranu ne. Zato vi ste toliko raspoloženi, što je sjajno, ali da li je razlog toga što dosta vremena provodite na Tari i da je to vaša oaza mira? To je to, to je to. Ja sam sad bila neki dan, sad sam bila, došla sam sinoć. Sa Tare išla sam gore, pevala sam četvrti, to je bio subota je bila, povodom 8. marta bilo je ludilo, stvarno. Bile su sve, a su sve žene bile. Bile su iz Skoplja, ja kažem Jugoslaviju malo. Ja to nikad nisam, tamo sam pevala pre 15 godina. I onda sam sad to obnovila, to druženje sa Omorikom na Tari i sa Belim Borom. Morate da... Tako, da, ludilo je bilo, istrano. Ja sam samo 2 sata ustala se slikala. 2 sata što to na mene ne liči, jer mogu nekad da buknem i da budem nervozna i luda. Međutim, ne. Kaže moj suprug Zlatko, kaže, nikad nisi bila opuštenija, bilo super. Šta je zato... Zlatko donao za 8. marta? Zlatko, pa ja sad imam sve. I opet vam kažem, sve imam, meni ovdje, mislim, gledo kad kažem da 8. mart, 8. mart mi je uvijek. Meni uvijek 8. mart. Uvijek mi je 8. mart. Dobro sam kaktus, mislim, posvađat ćemo se 100%, mislim, jebote, ne. Kakav kaktus? Ti kaktus nekom kad poklanjaš, to 100% si se posvađao, 100%. A što vi mislite da je on vama poklonio kaktus? Pa ne znam, nekom utrapio i donio toliki kaktus, a kaktusa toliko ima, kaktus obožava. A potkrovlje mi je puno kaktusa i ne znam kako ću se osloboditi, a žao mi da ih uništim. Čak sam nekad nosao u neke škole pa sam bila da se oni bacali u neke ove vrtiće u blizu mene. I ovdjeca, majke, ja sam od osa, to su kaktusi veliki. Ja sam kradom od osa, na kraju sam bila da su svi završili pod kod kontejnera, da se desa ne bi možda izbola. Nato, vi za sebe... Vidite, da to sam ispričala, bilo mi žao, ne znam gde ću. Ne znam, nisam znala gde ću sa kaktusima. Kaktusi su svi iz Italije, ludilo. I kad sam videla sutrada, kad sam odla moga bađu koji više nije živ, za 2-3 dana ćemo biti 6 meseci. Ne možete shvatiti koliko mi je žao. Ne možete shvatiti. Ne možete shvatiti. Hoćemo malo vetrije teme, da se vi ne rastopite. Koliko vi imate tih naočara? Gde ih kupujete? Naočare, svaka ti čast. Naočare su boja žakula. Ja mislim da je toliko ljubav. Ja mislim da smo mi prekinuli večera svu saradnju. Tuk na luk. Pa valjda si vidio da ja pevam, što mi nisi pitao. Boja je sada bio u Parizu sa Perovićkom. Znate boju žakulu? Ne, i sad je tuk na luk, on čuti sebi, ja sebi. Ali ovo je samo bilo 2 dana reklame za ovde. Za ovde, valjda je video tam da ja govorim. Jako kratka reklama i valjda je video. Ovo su, sad će verovato kada kaže, sram te bilo, kitiš se mojim perijem. Znači, Voja Žakula stvarno je ludilo. A koliko imate vi tih naočara? Naočara imam 10. Sad trebam da, sad sam mu rekla da moram... Očekivala sam više. Više? Ne, 10, pa nemoj, kako više, nemoj sad... Pa ja sam očekivala više, svaki put kada vas idemo imate nove naočare. Kako je lepo imati tebe! Ne, sad mi trebaju plave, treba mi sad plavi jedan, plavi kačket u plavom kamenju i plave naočare. Ja sam mislila, ja kad sam vas pitala na što vi naštedite, ja sam mislila da ćete mi kažete naočare. A ne, pa to Voja radi. To Voja sve radi. Voja Žakula, jedan aplauz za Voju. Voja, sutra dolazimo, obrezuješ voće u Banovcima. Prvo sam rekla ovako, ne znam, zato što sam ja u subotu pevala, pa nisam slušala, onda sam rekla, zato zvao me Darko Tanasijević sa Pinka. Ne znam, ja sam mislila da će da prođu Frajne i ova Zejna. Ja sam mislila Zejna, meni se svidelo opasno. Međutim, i ovaj pomoste mi, ovaj sa kosom pomoste mi. Princ od Vranja. Ne, ovaj stariji malo, izvinite, molim te, kako se zove stariji ovaj pevač? Što je došao iz Rusije? Bravo, Žmaher. Ja sam mislila da će Žmaher proći, ali ne znam, neka pesma, nije mu baš nešto, ne znam, nemojte se od mene tu.
Ali, ajde nekako, a ti jedna da ne prođe. Ja sam se uvijek pitala šta ćeš tamo, šta ćeš, ako jednom nisi prošao, nemoj, nemaš, a zato Nadi se nikad nije. Festivalima, ne možeš raditi. Ali vi biste sigurno prošli sa ovakvom energijom. Sto... Pa ne znam, ne, ne, vratimo se na ovog pevača malog. Moram da spavam. Ona što? A, posle sam rekla suprugu, rekao, daj da ga preslušam. Natari sam bila, zove me Darko Tanasivić. Nado, šta misliš? Rekao, ne mislim ništa. Rekao, ja sam i, moji su bili favoriti. Frajle i ovaj, Sejna to pod broju, ne znam šta vi mislite. E, onda kad sam ja to preslušala, rekao, Zlatko, da ne budem budaletina, kaže mi suprugu, nađe mi brzo da preslušam, i nisam, o subotu sam radila. Ima poruku, sviđa mi se poruka, opasno prizir. Znači, ja bih volio da prespavam sve ove, ovo sve što nas je snašlo u životu i ratovi, zemljotresi, da prespavam, ima dobru poruku. Da li je ljubomora ljubav? Da li je ljubomora ljubav? Jeste. Pa znači, ako neko govoriš s ljubom, ti lomiš, ja po meni, da, ljubav, to je ljubav, da. A šta radite iz ljubavi, a šta iz čiste ljubomore? Mislim, generalno ljudi, ako ne vi. Jao, sad me pitaš neka, ja ne mogu se, ja sad razmišljam, moram da pevam. Šta radim iz ljubomore? A šta iz čiste ljubavi? Iz čiste ljubavi, da. Pa iz čiste ljubavi, kako da kažeš, čiste ljubavi, sve što me okružuje, uopšte, suprug, deca, sve uopšte što treba za njih, iz čiste ljubavi. A sad iz ljubomore, ne treba biti ljubomoran, što sam, što god sam starija, sve više sam ovaj, da kažem da treba voleti ljude, ne treba biti ni nekom ljubomoran. I svi smo mi samo ovaj, jedinke na ovom svetu, strašno. Što god si stari, vi ste deco mladi. Ali je strašno, nemoj nikom misliti zlo, nemoj nikome misliti zlo, ja se vraća 100%, 100%, voli ljude i voli sve, to je to, to je za mene, to je to. Hvala i vama svima, ljubim vas i volim. Ljubim vas i volim. Ajmo zbog tebe, ajmo svi! E pa zdravo. Ovdje se snima nadolazeća srpska serija Zakopane tajne. Scenariste Žarka Jokanovića. Da li možda nam otkriješ nešto više o tome? Pa, to je jedna velika zakopana tajna koju ja ne smem da otkrivam. Dragi gledalci će eto, imati priliku da neki od tajni saznaju od 20. marta na Pink televiziji, premijerno će se prikazivati serija od 21 čas. Možete da očekujete jednu stvarno onako neverovatnu priču i ja kažem da mi glumci prosto čitajući taj scenarij ne možemo da verujem u kakve nas sve to Žarko situacije stavlja i kakve sve to zaplete ispisuje, tako da i mi se čudimo i ne očekujemo to, tako da gledaoci zaista mogu da se nadaju jednoj vrhunskoj priči, vrhunskim zapletima i vrlo interesantnim likovima, što je onako najbitnije. Ko je zapravo tvoj lik? Ja igram lik Nikoline Doder, ona je, pa ajde da kažemo, deo te bogate porodice Doder. Ja sam snaja u toj porodici. Ne znam koliko će me ovaj gledaoci obožavati. Da, preće biti da će me mrzeti, pošto je ona negativan lik u seriji, ali... eto, dobro, možda će me neko i razumeti, pa će me zavoleti, a možda će se njoj nešto desiti u seriji, neki preokret, a možda i neće. Vidjet ćemo, ali u svakom slučaju bit će tu stvarno još puno zanimljivih likova. Tako da, gledajte nas naravno 20. marta. Da li tvoj lik ima neke sličnosti sa tobom? Mislim da. Nema, dosta se razlikuje od mene, ali mislim, naravno, ja tu svom liku dajem, mislim, naravno, emocije, provlačim ga kroz sebe.
suštinski se da, dosta razlikujemo, ali negde je to i meni veliki izazov igrati takav lik i ja uvek kažem da sam ja od Nikoline naučila puno stvari i to mi je jako drago i žao mi je što se ja i ona nismo ranije upoznale. Hoćeš da nam otkriješ neku? Nešto što si naučila? Neću. Čuće se. Da li postoji neka anegdota sa snimanja? Pa da, ima jedna anegdota. Kada smo snimali doručak, ručak ili večeru, sad ne mogu tačno se setim, sedeli smo svi za našim okruglim stolom u trpezari i pala je neka rasveta i ja koliko sam se uplašila, odmaknula sam stolicu i stolica je prevagnula i ja sam pala, tako da svi su crkli od smeha. To je jedna od miliona, ali eto, koja se desila baš meni. Koliko naporno snimate seriju? Mislim, ja ne znam, ne mogu da kažem da je naporno, zato što je prvenstveno meni lično veliko zadovoljstvo biti deo ove ekipe i biti deo ove serije, tako da prosto ne doživljavam to kao napor, zato što se zaista i nekako lepo zabavljam ovde i vreme nam brzo prolazi, tako da ni doživljavam ovo kao posao, niti kao veliki napor. Da li se privatno družiš sa nekim glumcima? Dosta ti je, ajde beži, imaš tamo sve. Mislim da ne odgovaram dalje na pitanje, tek smo ušli i to, tek ono počinjemo, nismo sad neki, znaš, ono da nešto sad izlazimo i to. Dragi gledalci, to bi bilo sve za danas. Naša ekipa odlazi vredno da radi, a mi se vidimo već sutra u isto vreme na isto mesto. Do tada ostanite uz Red TV. Ćao!